Ćao svima, dragi naši, nadam se da ste dobro. Evo nas, mi se vratili sa godišnjeg odmora i da krećemo sa novim receptima. Danas nešto jako lagano i brzo. Znači, predlog za krompir kao prilog. Ili ako volite krompir kao ja, onda možete jesti to i za glavno jelo. I samo još zelena salata uz to ili bilo koja salata po vašem ukusu. Znači, slani krompir. Ja sam krompir jednostavno otrebila, oprala, nasula vode, posolila malo i kuvala sam ga u slanoj vodi i kad prođe viljuška, krompir je gotov, to znamo svi. U tigan sam pripremila 2 manje glavice luka, znači to je 100 grama. Mada vi možete po vašem koliko ćete šta praviti, znači krompira imam možda 600 ili 700 grama, a luka imam 100 grama i sitno sam isjeckala, ali isto i to možete po svom ukusu. I koristit ću ulje od šafrana. Sad da vidim ako možete vidjeti sliku, jer ja mislim da sam tačno to prevela. A možete i maslinovo ulje koje je hladno presovano ili bilo koje drugo biljno ulje ili koje već koristite, a možete i puter. Znači, stavit ću ulja. Tako, 3 kašike. I odmah ću staviti malkoc. Samo malo ove morske soli. I uključiti na najjače i da možemo to da predinstamo taj luk. I eto, to se radi možda, šta ja znam, minut, dva, vidjet ćete. To je samo eto da se on omekša i da dobije svoju rumenost, miris i ukus. Znači, što sitnije se isjecka, što brže će to ići. I eto, ja sam sad ovako zadovoljna. Sad ću kratko šporet da ugasim i stavit ću par kašika vode. Sad ćemo vidjeti koliko. Nadam se da se ipak sve dobro vidi. Znači, ja sam stavila 6 kašika vode, ali to možete sve po vašem ukusu, zavisi koliko budete pravili. I jednu ovako uvršenu kašiku ajvara. I sad ja ću tu dodati još vode. Znači, sad ova kašika je od ajvara, to nema veze. 3. Hoću da mi je malo ređe, neće tako to gusto. Znači, ukupno sad 9 ovih kašika vode, a jedna uvršena ajvara. A da ove moje kašike nisu baš neke duboke i velike. Kažem, eto, ako bude mala neka razlika, to nije toliko strašno. Eto. Znači, to je gotovo. E sad, ako imate svježi vlasac ili peršun, možete koristiti to. Ili suvo koji je, ukoliko volite tog zelenila. Ja ću staviti ovako otprilike 2 ravne kašike. A kad imate svježe, možete to tek i na kraju da pospete preko svega, preko krompira i toga. I sad ću to stavljati preko krompira, znači krompir je još vruć. Gasit ću ton pošto je to sad bit će i bučno. E, i sad jednostavno samo malo prodrmati da se to sve sjedini. I to bi već bilo to, može se servirati. I eto, to bi bio moj prijedlog za prilog od krompira. Ide jako jednostavno, brzo.
Jako je ukusno ukoliko volite sve te namirnice, a može i kao glavno jelo. Nadam se da vam se dopada ovaj prijedlog. Ako niste ovako pravili, da ćete probati i praviti. Biće mi jako drago da mi javite utiske, pošaljete sličice kao i uvijek. Želimo vam puno zdravlja i veselja i do narednog recepta. Ljubimo vas puno!